Mišljenje o Clipperima. Hvala Zlolo, bete, na... Ka, čemu ovako dobar studio? Čemu ovaj dobar mikrofon? Ja ljudi dao 150 evra na mikrofon, gle ovo kako radi. A gle on kako se čuje. Buđa jebote, kako se uvijek je profesionalno bio. Ovo mutano. Ko je ovo kamera? Na lepom pitanju. I hvala u revarcu, brate. Na pesta eliksira. Nemam mišljenje o Clipperima, brate. Generalno, nek radi svako ko što hoće, ono, to je nemi kurac. Ali, znači, ne volim kada Clipperi krenu da preko mojih videa, preko stvari koje klipuju što ja kažem, krenu da reklamiraju neke, reklamiraju svoj trovo, reklamiraju ovo, reklamiraju ono i to izbacuju kod sebe na kanal. To, ne... Pa šta je to loše muđe jebati? Pa pusti decu, brate, da prave pare jebati. Mislim, to je moje iskreno mišljenje, brate. Pa šta, brate? Eno ga i Galaktiko, brate, stalno klipuje pa reklamira svoj trovo. Po meni je to skroz okej. Okay. Pusti da i deca i, mislim, Galaktiko nije dete, ali... Dosta klipatoru sam uglavnom, ono malo mlađi. Ne slažem se ovdje sa muđem. To mi nema smisla, kao... Koristiš nešto što sam ja rekao, što pa sam šta? Pričao, šta već neke... Ali, brate, muđa... Verovatno on to zna. Klipatori kad klipuju određene youtubere, streamere, na primjer kao mene. Mene, brate, stalno klipuju ljudi. Samim tim diže mi se, brate, ono, gledalci i sve. Znaš, mene kad neko klipa, ja vidim dosta komentara, a gde, brate, si mi streama, gde ovo, gde ono, znaš. Tako da, brate, ne slažem se ni za ovo što pustio da se ljudi reklamiraju, a za ovo što je rekao, šta je rekao, beše, kao za... Pa dižu ti ono, dobra, za muđa svi znaju, ali jebik. Moje gluposti sa live-a, da bi izreklamirao svoj troll i sve. Mislim, kapiram da ti imaš klip kanal da ti izbacuješ klipove, kao youtubera, naše ispade, gluposti, šta pričamo, šta imamo govni to. Ali kad koriste to da bi sami sebe promovisali, to mi je retardirano. Pa za čega da mi? Kao... Pa korist, brate. Šta, pusti, ne, dobro, neće. Ja se hejtujem. Ko će da im zabrani to? Ja ne mi kurac. Viš, padem u mikrofon zato što se mikrofon ne slaže sa tim što je on rekao. Jesi čuo muđa? Ko će da im zabrani, mislim, ono, ajde.